a oni koji žele da se osveže na bazenu, to mogu i u Staroj Pazovi gde je počela kupališna sezona. Sudeći po posvećenosti prvog dana, kupanje je jedva dočekano. Cene su ostale nepromenjene već 12. sezonu, dok je za trudnice i decu do 7 godina bazen besplatan. Jel se radujete početku nove kupališne sezone? Uvek, uvek. Meni je iskreno ovo ostvarenje sna. Pa u Pazovi ne baš, ali inače ovako da, ali radujem se, da. Kako ti je ovde? Baš mi je lepo. Šta najviše voliš da radiš ovde? Pa da... Onako, idem na tobogane i da se družim sa svojim drugaricom. Super, baš je zanimljivo. Super, je stvarno lepo i čisto je uvek. I mnogo. Isto. Šta vam se najviše sviđao? Pa najviše nam se sviđaju tobogani i volimo da budemo i u dubokom bazenu. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija vrši kontrolu vode 2 puta dnevno, dok jednom nedeljno vodu proverava i Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Na raspolaganju je 5 službi, hitna, spasilačka, obezbeđenje, organizaciona i tehnička. Mi uopšte ne poslujemo tržišno, možemo se zahvaliti našoj lokalnoj samoupravi koja to dotira, jer svakako ta cena ne bi mogla da bude ta ukoliko bismo se ponašali tržišno. Mnogo novca se svake godine potroši na to, potroši se na sanaciju pločica, menjali smo baterije na tuševima, na česmama, puno toga ima i molim građane, još jednom apelujem da povedu računa, da se domaćinski ponašamo. Svakog dana od 10 do 19 časova posetioci će moći da se rasklade na pazovačkim bazenima sve do 31. augusta.